12 tokovre. Živi majek tokovre. Odavno. Majster ti toka. Da. Ti mala rada da je rodila? Da. Ne, sine, nego najšto priča kao... Ono, drži, drži, kako imam, kako kaže majster. Da, da. Da, onaj ti tako da ime po... Lajbre, kako ne znam. Da, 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 Mirite se malo. Zato bi se našao. Da, najhaš. Bo prasva sa. Ti tako ne. Mislim da ima još dovoljno mesta u... I da zatvorimo narodnu žalost. Večerašnji gosti bi rekli da je divno što je ovoliko mladih, zapravo je vama ova tribina i namenjena. Kao što ste dakle pročitali, znate da večeras pričamo o zlu koje se zovu droge, generalno, ali najviše ćemo se naravno osvrnuti na sintetičke droge. Oca Predraga Popovića ne trebam posebno predstavljati, dobroveče i dobrodošli, vi ste i nekako jako poznati među našom mladom publikom. I gospodin Lambe Ćorilijevski, ono što bih ja za vas rekla, da ste bili istaknuti inspektor četvrtog Beogradske inspektor, dakle, odeljenja Beogradske policije za borbu protiv droge. Dobroveče, Lambe, i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Ja bih, eto, prvo vama dala reč, vi ste nekako bili na terenu i 22 godine, ako se ja ne varam, bili onako oči u oči sa tim mladim ljudima i svima onima koji su konzumirali narkotike, pa eto, dajmo reći da nam to malo lepše bolje predstavite. Hvala. Dobroveče još jednom. Hvala vam što ste došli u ovom broju. Ja sam inače po vokaciji specijalni pedagog, završio sam u policiji, u odeljenju za suzbijanje narkomanije i tamo sam pokušao da uradim nešto što je bilo potrebno i ovo me raduje što ste došli zaista u ovom broju. Ja sam održao ovih predavanja i tribina, verujte, preko 1000. Nisam do sada imao priliku da ovoliko ljudi sluša predavanje. I hvala vam na tome. Nadam se da ćete ostati do kraja, da ćete postaviti pitanja koje vas zanimaju. A ono što večeras pričamo sa težištem na sintetičkim drogama je u stvari pošast 20. i od 21. veka, a to su droge. I to je bolest koja se zove narkomanija. Narkomanija je, ovo zapamtite, je jedina bolest koju čovek sam izabere. Sve ostale bolesti se dobijaju, prenose se, jednostavno ili se neko zarazi.
Narkomanija je bolest koju, opet kažem, čovjek sam izabere. U bolesti zavisnosti spadaju i alkoholizam, i nikotinizam, i kocka. Međutim, roditelji, odnosno staratelji, oni koji brinu o mladima, su obično ti koji svoje mlade uvedu u problem sa alkoholom, u problem sa duvanom i u problem sa kockom. I bukvalno im prenose tu priču, odnosno tu pošast. Narkomanija je nešto što je identifikacija sa okolinom u najčešćem slučaju. Da vam pojasnim, da će biti isti sa grupom u kojoj se obično dete, sad pričamo o deci mladima od znači neke 13, 14 pa do 20. godine, gde se nalazi u društvu, gde se donosi prva količina droge, gde neko prvi donosi joint, cigaretu marihuane, gde ono ide jednostavno od usta do usta i vrlo čest slučaj, upravo ono kažu, preko 85% mladih posegne za tom substancom koja je doneta, jednostavno. I to je nešto što predstavlja definitivno u Srbiji veliki problem. Na Vetrometini smo zaista istoka i zapada. Sa istoka nam dolaze droge poput heroina, koja je najopasnija droga, definitivno. Sa zapada nam dolaze sintetičke droge, sada su i sa istoka počele da stižu sintetičke droge, ali u svakom slučaju, ono što je veliki problem, to je da su naši narkomani mladi, da kažem narkomani, ništa ružno, da ne bih rekao, govorio kako treba korisnici droga, da koristim taj sleng, lakše ćete razumjeti, naročito mladi. Narkomani su, kod nas, opet kažem, mlade osobe. Teško ćete naći nekoga ko je počeo da se drogira sa 25, 30, 50 i tako dalje, mada ima i takvih slučajeva, ali recimo, to me upravo pitala vaša novinarka, koji je najopasniji uzrast. Najopasniji uzrast je završetak osnovne škole, to je 7. i 8. razred, a naročito okidač 1. razred srednje škole, kada se postavljaju nove pozicije, nova mesta, gde mladi razmenjuju iskustva i gde se postavlja neki cilj, šta želi da se postigne, pa u toj priči se dođe priča o drogama, da li si probao, da ne bi ispao drugačiji, ako su ovi ostali probali, onda i neko ko nije probao kaže da jeste, da bi opet postavio bolju poziciju i pritisak grupe da se, opet kažem, proba neka supstanca. Moram da napomenem, mada to nije moj segment rada bio, da je u Srbiji definitivno najveći problem alkoholizam od bolesti zavisnosti i svuda u svetu je alkoholizam na prvom mestu i pravi najveću štetu. Kad se kaže šteta, priča se o gubitku života i priča se o materijalnoj šteti, odnosno razaranju porodice i nekim drugim štetama koje se dešavaju. Ali narkomanija je definitivno vrlo blizu alkoholizma i opet kaže sve češće među mladima. Narkomanija se leči u ludnicama, to mladi ne znaju. Sve zavisnosti tipa kanabinoida, znači od marihuane, od heroina, od kokaina, od ekstazija su obeležene šifrom F. To su bolesničkom, odnosno medicinskom šifrom F i oni se leče na psihijatrijskim odeljenjima. I to je nešto gde je lečenje dugotrajno, mukotrpno, koje je na volju onoga ko treba da se leči. Samo je sud taj koji može da natera nekoga da ide na obavezno lečenje. To se zove mera bezbednosti, odnosno kada neko zbog narkomanije ili zbog alkoholizma učini neka druga krivična dela, a to je povod bio, onda sud određuje meru obaveznog lečenja, da li u otvorenoj ustanovi ili u zatvorenoj ustanovi. Inače, osoba ne može drugačije da se privoli na lečenje, pogotovo ako je u pitanju maloletnik, tako da je to nešto što takođe predstavlja problem u našem sistemu i što definitivno možda treba razmišljati da se nešto promeni u tom slučaju. Narkomanija, opet kažem, nije samo medicinski, nema samo medicinski aspekt i nema samo direktno narkomaniju, odnosno zavisnost kao aspekt. Mnoge druge bolesti su povezane u tom nekom zdravstvenom sistemu sa narkomanijom. Oni koji koriste igle i špriceve vrlo često su oboleli od hepatitisa oblika B, oblika C, HIV virusa ili SIDA. Tako da su i to neke propratne pojave koje se bolesti koje se dešavaju. Sociološki aspekt droge je najbitniji. I meni je drago što ovdje ima puno roditelja. Roditelj, možda ćete me loše shvatiti, ali roditelji su najslabija karika u priči oko narkomanije.
I mi smo u policiji, odnosno u odeljenju gde sam ja radio u gradskoj policiji Beograda, još pre nekih 17 godina napravili odeljenje za prevenciju narkomanije. I ciljna grupa su nam bili roditelji i deca. Ali deca četvrtog razreda osnovne škole, upravo da krenemo da ih edukujemo i u dobroj meri da ih uplašimo sa onim što ih čeka ukoliko uđu u narkomaniju, ukoliko uđu u drogu. Roditelji većinom hoće da stave glavu u pesak kada se to desi, čak i kada im prvi komšija skrene pažnju, kada im prosvetni, odnosno profesori skrenu pažnju, znaju da negiraju takvu situaciju. I ono što je najveći problem je taj da se deca u stvari najteže kada uđu u problem sa drogom i sad bilo drugo, bilo koje pošasti, se najteže otvaraju roditelji. Najviše se krije upravo od roditelja. I ako roditelj nije dovoljno edukovan, znači sad ne pričam samo o narkomaniji, pričam o svim drugim opasnostima, vrlo teško će otkriti da, da je dete u nekom problemu. Narkomanija se leči, kao i sve druge bolesti, što se ranije otkrije, lakše se leči. Procenat izlečenja od heroina je 5 do 10%. Znači, od stotina ljudi koji krene na lečenje, izlači se 5 do 10 ljudi. Motivacija je najbitnija stvar. Sintetičke droge se leče dosta dobro i tu je procenat preko 80% izlečenih, ali je definitivno mukotrpan posao. Jednostavno, čitava porodica mora da bude uključena. Ona koja nije funkcionalna, teško će pomoći u toj situaciji. Ona koja nije zajedno, koja je razdvojena i koja nema dobru vezu, neće uspjeti da prevaziće problem. I to je ona priča koju verovatno čujete nekada, jednom narkoman, uvek narkoman, ali kažem vam, mnogo bitan deo je opet porodica koja je stožer čitave priče, a čućete i kasnije verovatno još više o tome, naravno. Taj sociološki aspekt je u tom delu jako bitan, a ne smemo da zaboravimo i kriminološki aspekt. U Srbiji je unazad od 2002. godine posjedovanje droge krivično delo. Znači, do 1997. godine je bio prekršajno delo, išlo se u zatvor do 60 dana, međutim, od 2002. je krivično delo i kazne su od posjedovanja droge, znači bilo koja količina droge koja se posjeduje, koja može da se izmeri i koja je na listi droga, koju opet daje Vlada Republike Srbije, odnosno Ministarstvo zdravlja, određuje se kazna. Kazna može biti novčana, može biti zatvorska, može biti uslovna. Jednostavno i to je nešto što se vrlo često dešava. Da mladi nisu svesni problema koji nastaje onog trenutka kada im policija pronađe makar pola džojnta, gde će imati krivičnu prijavu, ako dobije uslovnu kaznu, čitav život će imati red. Odnosno, postoje zanimanje, postoje ustanove koje ne dozvoljavaju da u njihovom radnim jedinicama rade ljudi koji su nekada bili hapšeni i imali krivičnu prijavu za droge. Ja vam ovo pričam iz prakse, zato što sam imao mnogo slučajeva gde su mladi koji su čak završili letačke akademije, a pre toga imali kontakt sa drogama i sa policijom, nisu nikada mogli da se zaposlili, jer nijedan aerodrom u svetu ne prima ljude koji, odnosno za posao, da rade ljudi koji su imali kontakt sa drogom, kao i sa terorizmom, na kraju krajeva. Tako da su te dve stvari faktički izjednačeno, što je jako ovako interesantno u čitavoj priči. Tako da, sama priča o davanju droge bez ikakve nadoknade, pozemljivanju droge, kada klinci kažu, bez uvrede klinci opet, kada kažu pa ja sam samo njemu dao, nisam mu naplatio, je takođe krivično delo. Krivično delo je kada dobije dete, odnosno mlada osoba od nekog poznanika, paketić neki koji treba da odnese do druge adrese, ne zna šta je, policija ga startuje, kako se kaže u žargonu, i to je prenošenje, iako nije znao šta je unutra, i to je krivično delo, da ne počnemo prenošenje preko granice ili već drugim slučajevima. Tako da i sa te strane, sa krivičnog aspekta, treba razmišljati o tome. U našem zakonu maksimalna kazna je jako visoka, to je 15 godina zatvora za proizvodnju i promet opojnih droga, međutim, ono što sam ja imao uvid dok sam radio u policiji i sada kada pratim dešavanja, da se vrlo retko dešava da neko ko dođe do sudije, odnosno do suda, dobije tu maksimalnu kaznu. Poslednji čovjek koga sam ja znao da je dobio maksimalnu kaznu je bio doktor Zarubica za svoje laboratorije upravo sintetičkih droga koja su od tada počela, odnosno to je 2003. godina bila, počela da uzimaju maha.
Vrlo često mladi nisu svjesni da ono što čitaju, vrlo često opet na, preko društvenih mreža i neke iskustva koje su tamo preneta, nisu verodostojne, nisu tačne. I vrlo često se priklanjaju onima kojim se sviđaju, kojim se dopadaju tim čitavim pričama, koje pročitaju, koje jednostavno upijaju. I zaista dolaze u situaciju da ne mogu da izađu iz problema tako lako. Sintetičke droge koje su se pojavile u Srbiji, nećete verovati, 1999. jedna tableta ekstazije je koštala 40 maraka, tada su još bila marke u opticaju, da bi već negde 2005-2006. godine jedna tableta ekstazija bila 1200 dinara, odnosno sadašnjih nekih 10 evra. I sada je takva situacija, u zavisnosti od toga koliko se kupuje, koja je količina droge i na koji način se nabavlja, da li u samoj diskoteci, već mesto gde se koristi, ali obično na mestima gde se sluša tehno i rev muzika. I definitivno filozofija življenja mladih je vrlo često okidač da se posegne za nekom drogom. Pa tako priča o rock and rollu koji je vezan za one bukvalno najopasnije droge, poput heroina, poput kokaina, a onda tehno i rave muzika koja je vezana upravo za sintetičke droge. Prva sintetička droga koja se uopšte pojavila u nekom većem obimu je bio LSD, dietil amid ili zetrične kiseline. I sad ovde možda ima hemičara, i zašto sam ovo namerno rekao, ne da bi ispao pametan policajac, već sam htio samo da vam ukažem na to da su to napravili farmaceuti, da su napravili lekari, upravo lekar koji je živeo u Holandiji, koji je napravio tu supstancu, psihijatar, koji je napravio tu supstancu da bi lakše pacijenta uveo u opuštanje, da bi iz njega izvukao ono što ga muči. Ali kada se da u kliničkoj dozi, to je ono što je propisano, da nema opasnosti da se nešto desi drugačije čoveku koji uzme, a onda su počeli ljudi koji su ga probali, koji su imali neki lep efekat, prijatan, da ga zloupotrebljavaju u nekliničkoj dozi. I dobijali promenu svih slika, i audio, i vizualnih, promenu telesne šeme. Promena telesne šeme je situacija kada se zloupotrebom upravo sintetičkih droga dolazi do toga da čovjek misli da umjesto ruku ima krila i da može da leti. I vrlo često zabeležen slučaj, naročito u zemljama Beneluksa, gde su dolazili do smrtonosnih ishoda skokovi mladih sa terasa, upravo sa žurki, gde su konzumirali upravo taj LSD. A onda se u Engleskoj, posle nekih 10-20 godina, u jednoj diskoteci pojavio ekstazi. Opet čovek koji je platio hemičare da napravi nešto što će u diskoteci mladima, koji su najčešće posetioci takvih mesta, probuditi želju da što više igraju, da što više troše energiju i da samim tim kupuju što više pića da bi povratili i energiju i tečnost koju su izgubili. I tada je nastala tableta ekstazija koja je napravljena od MDMA supstance, a nećete verovati, koja se nalazi u leku, ne znam da li ga još uvek ima, Obedijal. I taj lek Obedijal se masovno koristio do nekde 90. godina prepisivanje ženama za smanjenje telesne težine. Taj amfetamin koji se nalazi u tom obedijalu, koji se nalazi u ekstaziju, nije davao da se posle obroka, posle ručka, kada se krv slije u probavni trakt i kada mozak ostaje bez dovoljno krvi i bez dovoljno kiselnika i kada nam se drema, spava, taj MDMA nije davao spavanje, davao je budnost i samim tim se trošila energija i na taj način se slabilo. Upravo opet pričam o tome da nisu droge napravljene iz nekih nepoznatih materijala, iz nepoznatih jedinjenja. Sve su to supstance koje su imale korist u nekom lečenju, u nekim preparatima, u nekim lekovima i na taj način se pomagalo ljudskom rodu. Ali kada se koristi radi dobijanja zadovoljstva, da bi se postigao efekat, tada nastaje problem i tada postaje i zavisnost, odnosno narkomanija. I to je nešto što treba da budete svesni. Može se drogirati i sa lekovima za smirenje, i sa lekovima protiv epinafada. Možete se drogirati i sa lekovima koji su za smanjenje
temperature, zaista u sebi imaju mnogo substanci koje se koriste u sredstvima, odnosno u drogama. Ali jednostavno sve te substance se prave ilegalno i ovo je sad priča opet najviše za ove mlade koji su ovde. Morate da znate da kada posegnete za bilo kojom tabletom ili sa bilo kojom marihuanom, da li prirodnom ili sintetičkom marihuanom, tog trenutka niste svesni da možda uzimate otrovnu substancu koja može da dovede do gubitka života. E, to sam preskočio na početku, droge su opasne upravo zbog toga što vrlo lako mogu da odnesu život. I možda ste čuli posljednjih nekoliko godina par slučajeva gde su mladi preminuli upravo od zloupotrebe sintetičkih droga, pa se možda sećate devojčice iz Aranđelovca koja je imala 15 godina, koja je došla na žurku kod svog najboljeg druga, progutala tabletu koja je bila na stolu pripremljena za posluženje, on je nabavio nekoliko tableta ekstazija da bi se bolje zabavili. Devojčica je prvi put progutala i posle par sekundi pala u nesvest. Lekari koji su brzo došli nisu znali na šta da reaguju, naravno tablete su sklonjene sa stola, niko nije rekao šta se dešava, temperatura deteta je pala, prebacili su je na VMA. Šta se desilo? Devojčica je imala urođeno oštećenje u mozgu, takozvano aneurizmu, krvno oštećenje krvnog suda, te je zbog ekstazija koji je napravio veliki krvni pritisak, u tom trenutku došlo do pucanja te aneurizme i do krvarenja u mozgu. Dok su lekari otkrili šta se dešava, njen život je nažalost bio završen. Tragično je završila. Momak koji je posle dve nedelje nakon toga nađen u Beogradu pored splava na Savskom pristaništu je nađen mrtav jer ga je obezbeđenje izbacilo iz diskoteke obeznanjeno. Pozvali su hitnu pomoć koja je nažalost kasno došla. Analizom, toksikološkom analizom je utvrđeno da je te večeri popio 6 tableta ekstazije. I to je nešto što naši momci, opet kažem sad momci, da se ne urede, vrlo često znaju da se takmiče svojom snagom koliko mogu eksera, kako je naziv u žargonu, za ekstazi zgutati za jednu noć. Nisu svesni da svaki put kada progutaju novu tabletu ekstazija, kao da igraju ruski rulet. Ne znam, verovatno znate šta je ruski rulet, revolver koji ima jedan metak u porenci, kada se okreće po ranci i puca u glavu. E, bukvalno ne zna se da li će taj ekstazi novi koji se unese ubiti ili raspoložiti, ali definitivno opasnost uvek vreba. Tako da su to sve neke jako opasne stvari. Ispričat ću vam nešto što je isto jako popularno u Srbiji, a to su sintetički kanabinoidi. To je sintetička marihuana, veštački napravljena marihuana i ona se u hemijskoj laboratoriji pravi ovako bocama, isto ovako, bez boje, bez mirisa. Da bi se napravila droga, mora da se nabavi neki čaj koji liči na marihuanu. Znači, treba bude zelenkasto, žućkasto boja, obično čaj od nane ili nešto slično. I jednostavno treba da se izmeša. Koriste se velika burad gde se sipa čaj, zatim se preliva ta sintetički kanabis preko toga, to se meša, ali neće da se zadrži. Da bi se zadržao na toj substanci, na tom čaju, mora da se doda aceton. I to ne aceton koje mame i devojke koriste za skidanje laka sa nokte, to je 3% rastvor acetona. Koriste se 100% aceton koji je otrovan i koji je toksikološki jako opasan, koji ubija vrlo brzo. Oni to vrlo brzo treba da pomešaju, ali treba vremena da ispari jednostavno acetonu. Međutim, oni vrlo brzo hoće da izađu, da pobjegnu sa tog mesta da ih policija ne bi našla. I te substance se pakuju u zipovane kesice, one vakumirane kesice. Oni se zatvore i idu na ilegalno tržište. Onaj ko dobije kesicu sa sintetičkom marihuanom koja u sebi još ima acetona, kad bude rolao cigaretu, odnosno joint od njega, vrlo lako će uneti u svoj organizam i taj aceton. I mnogo slučajeva takvih zabeleženo i u Beogradu, ne sa smrtnim slučajevima, najbliža neka pozicija je Zagreb, gde je 14-godišnji dečak bukvalno posle prvog dima te sintetičke marihuane preminuo na trotoaru, iako su dva lekara prolazila tada, inače to se desilo pre časova, pre nekih 8 sati, išao je u školu i pre toga je kupio u jednom corner shopu sredstvo koje se prodavalo, u stvari tu drogu koja se prodavala kao so za kupanje,
zato što još uvijek nije bila na listi droge i policija još nije mogla da hapsi one koji su to prodavali. Tom dečaku nisu uspjeli da pomognu. Sve te supstance, opet kažem, se nalaze i u lekovima. Ono što se još uvijek kod nas nalazi, to je amfetamin sulfat. To je isto supstanca koju mladi ovdje nazivaju speed, brzina. Navodno im daje osjećaj boljeg prihvatanja svega onoga što vidi, bržu reakciju, pojačava im hrabrost, to je po znacima navoda, pričam ono što oni pričaju, kako oni to doživljavaju. I nažalost, taj amfetamin sulfat mogu da naprave čak i ljudi koji imaju proizvodnju deterdženata, ali dobro je što ne znaju formulu kako se pravi, i vrlo često upravo opet najmlađi i oni koji nemaju dovoljno novca da kupe neku skuplju supstancu, posežu za tim amfetamin sulfatom, odnosno kako ga nazivaju speedom. Ono što je najpopularnije u svetu, to je metamfetamin, to je u stvari taj speed, koji koriste obično ljudi koji se bave krivičnim delima, koji se bave otmicama, razbojništima, pljačkom banaka, gdje treba brzo uraditi neko delo, pobeći do nekog šteka, a onda se spustiti, kako oni kažu u žargonu, sa nekom drugom supstancom. Opet kažem, opasnost treba sa svake strane i apelujem na vas, koliko god vas ovdje ima mladih, da nikada ne uzmete drogu koja vam se ponudi, jer ne znate koliko je prljava, koliko ima otrova u sebi i koliko može da našteti i vašem organizmu, a samom zavisnošću i o ljudima oko vas. Nekada je pomoć u vratima, pored vaših, pričamo o stanovima, o kućama, možda se tu nalazi neko ko je stručan da vam pomogne. Neki psiholog, neki psihijatar, vrlo često čujete priče da postoje manastiri koji se također bave lečenjem bolestima zavisnosti i to je dobra stvar i treba podržavati takve stvari. Mladi koji žele da tamo nađu svoj mir, treba da dođu. Ljudi koji se bave njima tamo su dovoljno edukovani, mogu da im pomognu tim situacijama. I mi smo u policiji, verujte, imali saradnju i sa manastirima i dan danas mislim da je taj kontakt jako dobar. I mnoga druga lečilišta koja postoje, ali gdje su stručna lica u pitanju. Nemojte posezati za nekim narodnim lekovima, kažem narodnim da ne bude malo grublji, ne postoji čarobni štapić da se zaustavi zavisnost. Lečenje je dugotrajno. Lečenje od zavisnosti heroina traje najmanje 5 godina. Tek posle 5 godina apstiniranja, znači neuzimanja droge, osoba se smatra izlečena. Tako da je to dugotrajan proces i kojim mogu da se bave zaista samo stručnici. Nemojte da tražite, opet kažem, pomoć van stručnih službi, jer to je jedini način da prevaziđete problem. Droga je, nažalost, sredstvo gdje ljudi pokušavaju da se obogate na brz i lak način. Jedna količina droge se uveličava 4 do 10 puta, odnosno uvećava se dobit od 4 do 10 puta. U svjetskom nekom obimu stvari koje donosi najveći profit se nalaze na 4. mjestu u svijetu. Tako da je to stvar koja zna da bude vrlo često da ne duljim dalje priču i oblik specijalnog rata, gdje smo mi u ovom podneblju definitivno podložni i da imamo vrlo često upravo takve slučajeve gdje države jednostavno guraju velike količine droga u drugu državu, jer kada imate narkomana, nemate ni vojnika, nemate ni dobrog radnika, nemate ni dobrog stručnjaka. Neko će vjerojatno postaviti pitanje šta sa zemljama koje su legalizovale neke droge. Reći ćemo da Holandija, zemlja koja je najčešće priča o tome kako je tamo dozvoljeno korištenje marihuane, kako je, može se kupiti, može se na određenom mjestu konzumirati. Ja vam potpisujem da se u svakom tom klubu nalaze kamere koje fotografišu sve one kupce, da policija ima podatke ko je korisnik te supstance i taj, da kažem, ajde omladinac, neće sigurno uspjeti da dođe na neku poziciju u toj državi koja će mu omogućiti da upravlja, da bude neko ko je na dobroj i visokoj poziciji itd. Zaista. Pogledajte, provjerite, vidjet ćete da je takav slučaj.
U SAD-u, nekoliko, negde oko 12 država SAD-a je takođe dozvolila rekreativnu upotrebu marihuane. Može da se kupi određena količina na mesečnom nivou, ali oni imaju jednu dobru stvar u svim lošim stvarima, a to je da je kod njih punoletstvo sa 21 godinom. Znači, može da kupi samo neko ko ima ličnu kartu, a ličnu kartu dobija sa 21 godinom. Kod nas je slučaj da je 18 godina godina punoletstva. 3 godine razlike su jako bitne u razvoju ljudskog mozga i vrednosti u ljudskom mozgu, naročito kod muškaraca, gde se razvija odgovornost upravo u tom periodu od 18. do 21. godine. To je naučno dokazano. Tako da, neka granica i maštanje da u Srbiji treba dati drogu sa 18 godina, odnosno punoletnima, u rekreativno korišćenje je nešto što će dobiti do fatalnog ishoda i ja se nadam da nikada neće doći do toga. Opet vas apelujem, roditelje, da se dobro edukujete, ne znam koje su vam deca uzrasta, ali vjerojatno među publikom takođe, morate da znate koje opasnosti vrebaju, morate da testirate vašu decu. Priča o testiranju, malo pre sam pričao sa ocem Predragom, je nešto što će doći i dobro je da će doći. Jednostavno, i vi možete kod kuće da testirate vašu decu, nemojte da razmišljate o njihovom bojkotu, o njihovoj ličnosti i tako dalje. Verujte, ako na vreme otkrijete, mnogo ćete lakše izaći iz problema. Testiranje droge, i to je vrlo česta nepoznanica kod roditelja, što mene mnogo rastužuje, kada se priča o testiranju, svi pričaju o vađenju krvi, međutim, droga se može naći u organizmu preko urina, preko mokraće, može se naći preko pljuvačke. Saobraćajna policija u Srbiji trenutno radi detekciju droge preko pljuvačke, kada se preko sluzokože uzima uzorak preko jezika i gde se ubacuje u aparat, koji je Dregerov aparat, koji posle 30 sekundi daje rezultat da li je neka droga u organizmu. Može da se uradi analiza preko, opet rekao sam, urina, neko vreme kada su pokrivene sve droge da mogu da se otkriju je 48 sati. Marihuana ostaje čak i 4 nedelje u organizmu, može da se otkrije čak i posle 4 nedelje nakon korišćenja. Urin ne sme da bude zatrovan, ne sme da bude kontaminiran, mora da se da čista bočica da se urinira, ne mora da bude jutarnja mokraća i radi se vrlo prosto, postoje kućni testovi, postoje laboratorije koje to rade i koji donose rezultat. I može da se radi testiranje naravno preko krvi i preko kose, ali to je skupa varijanta i to je nešto gde traje proces, gde se čak saznaje i u kom periodu se uzelo, ali to lekar mora da uzima, odnosno stručnjak kod vas, nije priča kao kod DNK, kada možete sa češća da uzmete vlas i kose i tako dalje i tako dalje. To su sve stvari koje sam ja nabacao ovde, nadam se da nisam bio preobiman. Hvala vam na pažnji i opet apelujem na mlade da ne uzimate droge, recite ne drogama, neka vam je najbolji prijatelj, neka vam je simpatija koja će vam ponuditi, nemojte da ulazite u problem koji je jako opasan, jako težan, koji razara porodicu i koji pravi veliku štetu. Hvala vam na pažnji. I čuli smo da zaista ima dobre saradnje između crkve i svih ljudi koji se gledalo sa strane zakona bore protiv narkomanije. Kakvi su vaši pogledi na to i kako je stav crkve kada je u pitanju narkomanija? Znamo negde da je zapravo porodica i pokretač svega, je li tako? Pa, prvoshodno hvala na organizovanju ovoga. I hvala episkopu što je ovo blagoslovio i na ovom divnom predavanju našeg gospodina inspektora koji nam je podelio njegovo iskustvo. A i hvala vama što još jednom što ste došli i što se ovako vidimo. Hristos vaskrse! Same droge po sebi, nemam ja tu šta mnogo da pričam o tome. Sve ste čuli, sve je rečeno, to je nešto što čoveka čini neslobodnim. Sve što čoveka vezuje u životu, čoveka čini robom i on
je apsolutno neupotrebljiv. Bilo da je to droga, alkohol, kockarnica ili tako dalje, to su neka trenutna uživanja koja koštaju doživotno i vjerovatno i života na kraju krajeva. I to je nešto što čovjeka hipnotiše. Izlečio se čovjek ili ne, šteta ostaje i po čovjeka i po porodicu. Na kraju krajeva prošao vam je život loše upotrebljen. Kada dođe do trenutka da vas neko navuče na nešto loše, šta god da je u pitanju, prijatelj, kogod, koliko god godina da imamo, konstantno smo u iskušenjima, kada dođe problem, svi će se pomeriti, svi će pobeći od nas, i ostaćemo sami. Onda ćemo morati da se suočimo sa svim demonima koje smo sa sobom uzeli. Kada govorimo o tome, opasnosti, ljudi stalno misle da nekada to nije bilo, nekada nismo imali te probleme, međutim nije to istina. I u raju ste imali i jabuku, da kažemo simbolično, i zmiju. Iako je to bio raj. Kakav je to raj koji u sebi sadrži đavola? Kako može da postoji jedan raj ako postoji zlo? I to je ono što je zapravo i rečeno, da je to sloboda izbora čoveka da to uradi. Dakle, sami smo to tražili. Što bi naše babe rekli, tražio si đavola, našao si ga. Dakle, Adam i Eva su se suočavali sa istim iskušenjem kojim se suočavamo i mi danas. Imate jabuku, imate zmiju i imate drvo života. Jedino koje nosi spasenje sa sobom. Ljudi negde tumaraju kroz život. Nismo postavili svoje temelje kako treba. I to je velika odgovornost roditelja. Roditelji danas misle da je dovoljno da dete rode i da mu daju da jede. Ako nije dobro, možda da mu udare dva dlana ili neku vaspitnu ili da podviknu na njega. U stvari to nije istina. Daleko je složenije, komplikovanije biti roditelj. Biti majka, biti otac zahteva posao zajednički kooperacije oca i majke 24 sata dnevno, celoga života. Piše tamo jednoj definiciji šta je duhovnik. Duhovnik je neko ko gleda decu dok se igraju i upozorava na zmiju koja se nalazi u travi. Mnoge zmije su oko nas, dragi moji. Nije samo droga problem. Problem je kada vidite mladog čoveka koji je depresivan. Problem. Kada on nema radost života, kada on nema čemu da se raduje, nema čemu da stremi. I onda će on, naravno, pošto to nije dobio od svojih roditelja, da traži neku vrstu bržeg puta do neke sreće, do neke energije, pa će doći do spida, pa će doći do ne znam ja čega. Ako je čovek lenj, to možete videti, lenje ljude u kockarnici. Nijednog vrednog nećete videti tamo. Jer smo došli da uzemo mnogo para za kratko vreme. A ljudi dođu sa tim problemom i kaže, pa oče, ja sam teo da zaradim, pa ovako, pa onako. Reko, sine, si čuo nekad da je neka kockarnica bankrotirala? Samo se šire. Pa to kad bi svi tu došli da zarade, da uzme velike pare, to bi se svi bavili time, jel tako? Koliki god da si ti majstor, to, druže, ne možeš ti kuću pobediti. Ona je napravljena i osmišljena tako da radi u službi samoga satane za svoj profit, jedući duše naivnih ljudi. Za naivnost čoveka u životu odgovoran je otac. Jer je otac taj koji daje mudrost detetu i koji uči dete da se suočava sa životom. Majka je ta koja deci daje emotivnu stabilnost ili nestabilnost. U zavisnosti od majke i od njene sposobnosti da kontroliše svoje emocije.
Ako majka vrišti stalno po kući, lako je iznervirati i tako dalje, i deca će vrištati na svoju decu i bit će neurotično. Imaće problema da sklapaju posle prijateljstva, da sklapaju poslovne odnose sa drugima i tako. Samim tim ostaće sam. Mi smo opasno skrenuli negde s puta. Ovaj svet, zahvaljujući ovim telefonima, postalo jedno globalno selo. Sve što se vidi u inostranstvu, to kod nas dođe momentalno. Nekad smo kasnili, hvala Bogu, za tim inostranstvom, pa su se duže zadržalo te normalnosti kod nas. Sad se to sve izjednačava. Sve neke vrednosti i šunda i kiča u formi nečeg što je cool, što je moderno, dolazi kod nas. Deca pokušavaju da u tom periodu, 7. 8. razred, prva godina, da postanu glavni u školi, da restartuju nešto, neki loš početak i prihvataju ono što vide sa strane. Imamo problem. Pitanje je samo koja će zmija da ujede naše dete. Da li će to da bude droga, da li će to da bude alkohol, da li će to da bude kocka, da li će to da bude bilo šta drugo. Grehovi postoje i naši sveti oci su knjige napisali, đavo nas je posvađao sa knjigama, pa to više ne čitamo. Zašto su oni svoj život proveli svet, imali iskušenje direktne borbe sa đavolom, a da mi to ni ne znamo na kraju kraja. Znate, to bi uvek bilo nekako tužno, kada vidim čoveka koji je živao svoj život 80 godina i sve to pretočio u jednu knjigu. I mi to pročitamo za veoma kratko vreme i kažem, ja sam to pročitao. Šta se je toga primenio? A on je taj život svoj živeo i podelio ga s tobom da ne bi napravio iste greške kao on. Dakle, jabuka koja nam se nudi u ovom životu jeste iskušenja koja nas iskušavaju. Ima ih mnogo. Imamo čitav dijapazon problema i demona sa kojima danas možemo da se suočimo. Ja zaista nisam toliko to znao dok nisam postao sveštenik. Kad sam postao sveštenik i kad sam video kakve muke imaju ljudi i sa svojom decom i sa sam i sa sobom, to je, odmah sam počeo da postavljam pitanje šta se to dešava. Vidite, neko bi rekao da i zbog ovoga što se desilo kod nas, ovaj nemili događaj u školi i mnoge druge stvari koje čujemo, da su to deca koja su ispuštena od strane svojih roditelja, evo iz prakse recimo lečenja narkomana, da kažemo narkomana, čoveka koji je zavistan od narkotika. Mi očekujemo da su to deca razvedenih roditelja, da ono, vi biste se frapirali kad bi vidjeli koliko su to normalni ljudi. I otac i majka koji su deci non stop govorili, oni dođu i kaže, oče, a da mu nisam pričao pa da čovek kaže, ej ti svoje dete, ja sam mu non stop govorio da to ne radi. I non stop ga plašio sa time i rekao mu, čoveče, nemoj slučajno da si radio to. Govorimo deci, nemoj da si popio u kafiću kad ti donese u diskoteci otvoreno piće, vrati ga. Baš te briga da će da se ljuti, vrati to piće. Ja sam imao nekog strica koji je tako izgubio život jer su mu drugari u diskoteci u piće sipali nešto, mislim tu priču smo čuli sve, ali ja to znam iz iskustva. I on je skočio sa stene i ubio se. I evo, do dana danas ja nisam znao zbog čega je to, tek danas je odgovor u stvari da je on umislio da ima krilo. I tek danas sam shvatio i kad se budem vratio ja ću da pozovem baku i da joj kažem, iako ona zna da je to delo, ne delo onih koji su mu se predstavljali kao prijatelj. Nije joj išao u glavu zašto bi skočio dete koje je vaspitano u pravoslavnom duhu. Ja sam imao isto slučaj u parohiji gde je jedna žena koja je dolazila u crkvu sa svojom decom,
koja svoje decu učila da ovaj su opasni gresi, ovo, ono i tako dalje, izvršila sam ubistvo. I njena deca, koja su godište moje dece male su bili, sa mužem u suzama dolazi kod mene i plaču i kažu: oče, šta se to desilo, da li je moguće da žena otišla kod frizera, otišla u prodavnicu, kupila zeleni čaj i ne znam ja, neku kafu i neke stvari, i sa svim tim otišla i sela na rubu. Vozi kasnio, da, Bog kod nas to tako ide, sat vremena. Ona je sat vremena sedela tu i nije se predomislila. I naravno, noć je bila, voz ne može dokući tako lako, pokupiš u kesu što ostane. I sad ostane jedna velika misterija, jedan čovek, jedna deca koja su trajno oštećena. Postupkom jedne majke koja je zaista postila i što u crkvu učila decu nekim stvarima. I onda se mi pitamo, kako vaspitavati svoju decu? Kako vaspitavati sebe? Jer ne možemo reći, verujte u Boga i takve stvari se neće dešavati. Zaista, jeste, ali nije samo to u pitanju. Postoji jedna tajna, jedna jako važna stvar kada je bilo koji odnos u pitanju. Da li je to odnos između dva drugara, između drugarice, između kumova, rodbinski odnos između momka i devojke, muža i žene, sina i majke i tako dalje, da ne nabrajam sad sve te odnose koji su svakodnevno. A to je da se zapravo mora posvetiti pažnja i da se nikada u odnosu takvom ne sme biti neozbiljan. Mora se pristupiti sa ozbiljnošću. Pazite, to ono što sam ja pričao, da čovjek mora da obrati pažnju na tuđe osjećanje. Ne mogu ja da kažem, iako imam drugara koga mnogo volim, i bliski smo i psujemo jedan sa drugim, i znamo tajne jedan sa drugim, i sve onako smo mnogo prisni, i sad ću ja njemu da kažem nešto što će ga povrediti. Mora se obratiti malo pažnju na taj odnos. I tu ćete videti zapravo da vas neko voli, da je nekome stalo do vas, tako što će gledati da vas sačuva. Ja sam u Trsteniku završio srednju školu. Nebitno sad ko je šta, ali znam gde su deca na deca. Tad smo bili deca, srednjoškolci, ali opet svako ima neku zaostavštinu od oca. Jedan od tih je bio diler koji je na času pakovao i jointe za veliki odmor da ide da prode. Pošto je njegov otac poznat i tako dalje, tu naravno niko nije smeo da mu priđe, tu su uvek bili oni koji su možda i sa sela dolazili, kopušteni s lanca, možda su i previše roditelji bili radikalni, ne smeš to i tako dalje. On kad je došao tamo, osetio je slobodu, sad ću ja kako ja hoću, ne zna ni roditelj, a ne zna ni on samim tim, nikoga nije upozorio. I oni dođu tako kod njega, naravno u početku diler daje, tako, on ne naplaćuje. Dovoljno je par puta da ti da, već sledeći put, kad ti osetiš draž pod znacima navoda toga, ti sam dolaziš. On kaže: druže, ja ste davo, ovo košta, ajde, za tebe će napravimo posebnu cenu. I onda to već ide kako ide. Ja sam bio uvek u tom društvu, jer to je bilo društvo moje odeljenje, i imali smo dole pušionicu gde se pušilo u školi. I nikad nisam cigaru zapalio u životu. Nikad. Ne hvalim se sada, nego vam kažem. On stoji pored mene i kaže: hoćeš? I sad ti nudi taj joint. Eko, to si mi sad ponudio, više nikad. Sljedeći put kad me ponudiš, ti i ja više nemam šta da razgovaram. Kratko i jasno. On je mene cenio i volio me više nego bilo koga. Jer su svi dolazili kod njega, molili ga, klečali, beskičmenjaci.
ne bi li dobili svoju dozu slabići. Ja sam rekao ne. Morate reći ne zmijama u vašem životu, jer ih je mnogo. Ako krenete jednu zmiju da hranite, druge će vidjeti pa će doći i on i tražiti i on je komad vas. Nećete osjetiti, vi ćete biti omotani tim zmijama i posle kada budete se jednoga dana pogledali u ogledalo i videli to na šta čovjek liči, uplašit ćete se i onda kad treba da se pomogne, onda treba da dođe do hirurških, druže, intervencija. Onda treba da dođe do muka, do pakla, do svega, do roditelja, do kolega, pa onda živeti sa tim, pa se pročuje po gradu, pa on se leči, pa mora da živiš ti, pa onda posle te svi izbjegavaju. Drugari koji su bili tu s tobom, jer se tvoji roditelji bore za tebe. Nastane katastrofa jedna, ceo život se pomera, onda ajde da pomenemo u drugi grad. Sećate se recimo one afere u Kragujevcu, one mlade devojke koja je imala seksualni odnos sa svojim dečkom, koji i on je to snimio, to je srednja škola, mislim, u pitanju bila, on je to snimio i izbacio na društvene mreže, tako dalje. Možda je zamislite njen život. Možda je ona to iz ljubavi zaista radila prema svom, nije možda bilo to ništa izvitopereno ili bilo šta drugo, zaista ga volela. A on je zloupotrebio, ona ga nije pročitala na vreme. Nije to delila sa drugima i upala u tu zamku. Kakav je sad njen život? Gde će ona da se preseli? Pa svi imaju telefone u svetu. I svi koji gledaju to prepoznaće. I svi će se posle rugati njoj. I gde god ona da ode, ona će biti obeležena tom zmijom na njenom čelu. A ovo je čelo, ovaj svet, telefon, to je sve evidentno. I ako bude tela se zaposebiće, ali znate šta će biti još najgore? Kada bude svoje dete odvela u školu, pa kada deca, drugari, njene dece provale to. Pa krenu, kaže, a znamo mi tvoju majku, evo ovde, da vidiš kako izgleda i tako dalje, pokazuje to sve. Bog i da oprosti čoveka kad se pokaje, a društvo neće da oprosti. Ljudi neće da pređu do toga. Ljudi će vas gaziti i slomiti. Navući će vas na to. I to je zapravo kao ona zmija na smuk. Ne znam, znate za to, kaže, pije kao smuk. Ne znam jeste nekad videli to, ali zmija napadne kravu. Obavio se oko vimeda i pije mleko. I napije se mleka, popije, u tom se krava bukvalno, ajde kažemo, ukoči se, zamrzne, ne reaguje. Kad popije, on posle ode nastavi dalje, ali to da vidite, to je strašno jezivo. Krava pretrne kad se tako nešto desi. Te zmije koje se obavijaju oko nas i piju našu krv i uzimaju naše duše su veoma opasne. Đavo je svuda i uvek prisutan. I to je recimo jedno od pitanja koje ljudi često postave i često pitaju kad je u pitanju Bog i đavo. Šta je u životu prisutnije, Bog ili đavo? Kakav je ovo svet? I ja sam zapravo rekao odgovor na to pitanje. Ovo je raj u kojoj imate zmije. Ove zmije smo mi napatili. Ali bez obzira što ima mnogo zmija u ovom našem okruženju i ovome svetu, mi dalje imamo slobodu da izaberemo da li hoćemo ili nećemo. I imamo na kraju krajeva kome da se okrenemo, jer svuda oko nas je smrt, svuda oko nas je otrov, i onda se ljudi malo pogube kada nemaju orijentir. Jedini orijentir, dobri moji narode, u životu je to drvo života koje stoje u raju, a to je Gospod naš Isus Hristos. On nam je jedini svetionik u moru bure, u noći
gde se naš život lomi o kamenje, gde doživljavamo brodolom. I kad bi pitali ljude na kraju, kad bi se sprovela anketa zašto ljudi prilaze Bogu, vi bi videli da bi vam bar 90% ljudi reklo da su prišli Bogu zato što su imali neku nevolju i neki problem. I zato mi imamo nevolje i imamo probleme. I opet iz svih tih naših nevolje i problema ne nauče svi. Evo, vi ste malo pre rekli da 11 godina nije bilo ovakve tribine ovde, je li tako, Dejane? Zašto? Gde smo bili deceniju, po Bogu? Šta smo radili? Mi smo pod tepih pogurali probleme i rekli, pa nema toga više. Ne, ja sam moje dete vaspitao. Ne, moje dete nikako. I onda poslije kada ti dođe dete upalo u sektu, navukla ga devojka ili ovo ili ono, ili imamo problema, onda uvatimo se, pa kako, oče, šta se desilo? Drvo života, to je Gospod naš Isus Hristos, koji je sebe dao nas radi. Došao ovaj svet, pun zmija i pun otrova, i primio sve ta otrova na nas, na sebe. Lečivši nas od svega, ljudi su bili bolesni, ljudi su danas bolesni, uvijek će biti bolesni. Ljudi su umirali, Gospod je vaskrsavao, lečio, čistio, praštao grehove, što je jako važno. Ljudi koji su satanističkim ritualima svoj život i svoju dušu predali đavolu, to je zmiji, posvetili se služenju zmije, bez pokajanja. Gospod je isterivo demone iz takvih ljudi. Borio se otvoreno sa samim satanom i činio dobro ljudima da bi ga ljudi na kraju ubili, razapeli iz zavisti. To je još jedan odgovor na pitanje mladih, kako i roditelja, kako danas vaspitati svoje dete, da bude drugačije od druge dece, a da pri tom ne snosi posledice. Da ga drugari ne provociraju. Odmah da vam kažem odgovor na to pitanje, to je nemoguće. Ako bude drugačiji, i ako ne krene tim putem, tim zmijarnikom, on će biti obeležen. I takvi će ga proganjati. Ali to je u redu. Jer je to put svetosti. Mi se borimo sa đavolom, nažalost, naša deca od malena, i mi moramo od malena njih učiti da se bore sa zmijama i sa đavolom. Mi ih moramo učiti da se bore sa tim. Jer jednoga dana nas neće biti, a oni će ostati i morati da se bore i da nastave ti pute. Pričao sam vam, imate tamo u tom jednom videu, kod Velike Plane ima tu selo, jedni domaćini ovako dobro stojeći, otac i majka umrli su za mesec dana oboje i ostalo dvoje dece maloletne, sami, dečak i devojčica. On je osnovna, mislim, 6. razred je bio tada, a ona je 1. razred ili je 8. razred bila, a sad je 1. razred srednje škole. I nema nikoga. I ostali su sami. Dok druga deca idu u školu i posle idu da se igraju, on dođe iz škole i ode na njivu da radi. Održava to domaćinstvo sam. Komšije mu pomažu, prijatelji mu pomažu. Ali on to samo država. On to ne bi mogao da ga otac nije naučio tome. Spremimo decu za vreme kada nećemo biti tu. A šta da radimo kad nismo spremili svoju decu kad smo tu bre? Među vama, omladinom, ima dosta onih koji svoj život možda nisu zamišljali tako, kojima roditelji nisu posvetili nešto mnogo pažnje, ali to nije važno, to nije bitno. Nemojte da vas to sekira u životu. To su vaše karte koje su vam podeljene i to je to. Ne gledajte šta drugi imaju. Vi to nemate. Vi imate to što imate. I verujte mi da i to što imamo živimo san mnoge. Da bi one želeli da imaju to. A nažalost njima život to nije podeljeno. Ako vas nisu već naučili roditelji vaši kako se suočiti sa životom, učite sami.
Ako vam nisu posvetili pažnju, posvetite vi vašoj deci. Postanite bolji roditelji nego što su oni bili vama. To se zareknite i to recite. Imajte svoje ja. Ne dozvoljavajte da vam drugi nameću svoje mišljenje. Nikad. Ako hoćete da kradete, vi ste apsolutno slobodni da postanete lopovi. Ali nemojte da kažete kad vas, recimo, pre ili kasnije uhapsi policija, pa jedna je kao ja nisam znao, pa ne znam, pa plačeš, pa čekaj čovječe, zašto plačeš? Pa ti si radio zvezno, pa nije ti niko prevario. To je tvoj izbor, šta sad kukaš? Radite to što hoćete u životu sa razlogom. Pa i ako se drogirate, ako postoji razlog za to, radite to s razlogom. I kad neko dođe, pita, dobro bre, zašto to radiš, nema da bude ono, pa ne znam, ponudio mi ovaj. Ej, to ponudio ti ovaj. Što bi naši rekli stari, da ti je rekao skočiš u bunar, ti bi skočio u bunar. Znači, jabuka, zmije i Gospod naš Isus Hristos su izbori u našoj životu, dobro i zlo, izvolite izaberite. Kada se, roditeljima se sad obraćam, suočavate sa decom koji su u pubertetu, u tom uzrastu, zaposlite ih. Sport, muzika, životinje, priroda. Ali obavezna nedeljna liturgija. Jer taj raj je mnogo lep. Nema šta nema u raju. I ljudi u ovom životu, sami slušajte, vi ćete videti na Instagramu, kada, ili na Facebooku, ili na drugim društvenim mrežama, kako ljudi idu i snimaju prelepe preglede, predele svuda po svetu, hranu, životinje razne, oblike svega i svačega. Bog nam je stvarno ostavio nasledstvo, jedno prelepo. Dao nam je svet i dao nam je čula da u tom svetu uživamo. Mi smo sve to nekako sad bacili po strani. Ali imate ljude koji recimo zavole biljke i samo pričaju o biljkama, recimo orhideja, o ne znam ovoj biljci. Ima da je čovjek koji voli životinje, pa onda životinje stavlja iznad ljudi. Pa kaže, ja sam dobar, kaže, kako sam dao poverenje životinje, ja sam više s ljudima ne družim. Nije ni to smisao života. Probrati, živeti sa tim, to je suština zapravo svega. Znači, u tom raju ne smemo se izgubiti i ne smemo se zakačiti za nešto i reći to je moj Bog. Jer to nije Bog. To je prolazno i to je propadljivo. I ako se zakačite za bilo šta što je prolazno i propadljivo, povuće vas na dno i vi ćete propasti zajedno s tim. Jedino što nas može izvući to je vera, ljubav i nada. Odlazak nedeljom na liturgiju, restartovanje celokupnog sistema, skidanje raznih malvera sa duše, čišćenje, defragmentacija, znači jednim informatičkim jezikom da se obratim, oni koji imaju kompjuter znaju čemu govorim, jedno slaganje prioriteta u životu. A to je, Gospode, ja nisam savršen, ja sam grešan, imam neke komplekse, imam neke mane, imam neke snove, imam neke strahove, imam snage za mnogo što šta. Niti znam gde ću, niti kako ću, niti šta ću. Zbunjen sam, ne znam, ne razumem. Pa zato to postoji tu. Zato to postoji tu. Moj otac je bio neko koji je učestvovao u ratu, koji je došao iz rata potpuno sed, gledajući taj užas. Govorio je sa prijateljima svojim i najbližima u porodici o jednoj vrsti droge koji su uzimali, nebitno ko, neprijatelji, gde si pucao u njih, oni bi dalje išli prema tebi. A bili su praktično mrtvi. Tu vrstu droge jednom uzmeš i ne postoji način da ti to preživiš. Čak i ako preživiš taj rat. I ako preživiš taj pakao. To su bili zombi. I to je bilo u ratu 90-ih godina.
Sad je to sofisticiranije, sad je to lakše, dostupnije, jeftinije, to je cool. Jedan moj prijatelj mi kaže, ti ne znaš koliko ljudi se zaista konzumira droge. Advokati, doktori, ne znam, šoferi, ljudi koji su ugledni, uzu malo tog spida, onako imaju neki problem, imaju ovo ono, aj malo guarana, malo zalijemo, podigne malo šećer, malo ovo, malo ono, sad smo svi postali hemičari, svi se sve razumemo. I tako izlazi Duh Sveti iz duše naše. A šta ostaje kada ode blagodat iz nas? Šta ostaje? Ostaje praznina, ljuštura, koja samo čeka zmiju da uđe unutra i kad se ona useli i kad se ona ugnezdi, to je to. Moj otac da bi se suočio sa svim tim problemima, on je našao beg u alkoholu. Kao i svaki majstor, dogovori su se odvijali u kafanama, je li tako? Dođu sedno, dogovorimo se, dotere kola, dotere i ovo, ajmo po jednu i tako dalje. Ja sam veoma mlad sa mojom majkom morao da se suočim sa alkoholizmom mog oca. Hvala Bogu, moj otac je veoma vesela ličnost bio, kad popio, on je mnogo srećan, mnogo veseo i tako dalje. Ali je neslobodan. Ja kao dete ne mogu na njega da se oslonim, nije mi otac, nije mi... Šta je onda? Koja je on tu figura? I to osjećam se, velika nemoć i borba moje majke i mene je bila za njega. I u toj nemoći ja sam stao ispred ikone, koju sam, pošto sam i folklore igrao, u jednom prilikom u Grčkoj kupio, istočnik živonosni, čaša neizbijena, Presveta Bogorodica, onako u jednoj fontani iz koje teče voda. To je kao ikona kojoj trebamo da se molimo za iseljenje od alkoholizma. U suštini, molimo se Gospodu Bogu da nam pomogu. I ja sam stao i rekao, Bože ovako, ja sad ti ja nešto dogovorim. Ja ne znam ni šta, nikako. Ovo je strašno. Ja moram da pomognem u moću. Znači, nije bilo trenutka da mi sad razmišljamo, moj muž, pa ste moja majka da kaže, i alkoholičar će se razvedemo njega. Neću više da budem sa njim. I onda drugarice njene okolo da kažu, da, to, tako je, tamo posla, on je alkoholičar i ovoj Bože, pa ti to nisi zaslužila i tako dalje. To niko nije znao. Svi kod nas piju. A to niko nije znao da moja majka išla i žalila se da ima problema sa mužem. To je nešto druže što se čuva u sebi. Ali ne možeš da se nekome ne požališ. Kome ćeš? Gospodu Bogu. Ma isto veče je Gospod odgovorio šta se u njemu desilo. Ja ne znam. Ni dan danas ne znam da je on stao pred nas i rekao ja više neću. I zaista, do kraja svog života nije popio nikad više. Tako. Mi smo bili iz njega, mi smo ga kontrolisali u ulazak u maličnu inspekciju, tamo u radionicu, pa tražio, pa okaže šta to tražiš. Vište, ja tražim, baš me briga. I nađe flašu rakije, opa. A on to stavio za ljude kad dođe tu ko će da pije. Ja uzmem flašu rakije, ovo ti ne treba, i nosi na. E, šta ti to misliš, šta ti ovo, šta ti ono? Ja sam ti sad staratelj, ja vodim račun o tebi i dok se ne pokažeš dostojni da budeš moj otac, tako će biti. I to je bilo tako. Danas na prvi znak nevolje razvodimo se jedni od drugih. Na prvi znak bolesti, to ću ja da trpim, bolesnu ženu. Na prvi znak probleme sa decom, vodimo ih kao psihijatra, vodimo ih ovdje, vodimo ih onde. Opet svaljujući krivicu na nešto drugo. Pazite. Ovo što se desilo, ovo ubistvo u ovoj školi, strahote ove koje su preživjeli, ja sam rekao baš kad sam bio u jutarnjem programu, rekao sam, mnogo, svi bi voljeli da je to delo neke sekte. I da kažem da je to i meni ovaj prvo prošlo kroz glavu, da je to neke vrste nekog kulta, nekog satanizma, jel tako izgleda. Lakše bi nam bilo da kažemo to je neka sekta u pitanju i onda da policija se angažuje, da to povataju, da to pobiju, potrebe, zabrane i idemo dalje, sad više nismo takvi. Mi moramo da se suočimo sa posljedicama zanemarivanja jednih drugih. Neoženjeni, neudati, razvedeni, deca trpe.
Roditelji pojma nemaju gde idu, šta idu, nemaju nikakve kodekse ponašanja. Jedno priča i drugo rade. Nemoj ti sine da lažeš, nemoj ti sine ovo, nemoj ti sine ovo, a učiš dete da laže. Zove neko na telefon, reci da nisam tu. A on se javi, dete kaže, rekao tata da nije tu. A on vati pa ga iz udara, što ne ume da laže. I onda posle kaže, on mene laže, misli. A šta bre, hoćeš, ti si ga naučio. Još si ga i tukao što ne ume neko da laže. A on uzeo cigaru, sakrio se, kaže, on puši, o, ti sad on šokira. Postoji roditeljsko staranje o deci i ne, nije suština vaspitanja. Ovo ne pričam samo o roditeljima, ovo pričam vama, deci, koji ćete biti roditeljima da damo. Sa decom se treba raditi, s prijateljima, sa bližnjima, treba se raditi. Koliko sati mi dnevno provedemo za društvene mrežama, a koliko dugo se nismo čuli sa bližnjima svojim koji su isto na društvenim mrežama. Svi smo tu negdje, niko nije disakio. E, nismo se čuli, nismo se videli, ne znam, dva meseca, dve godine ili ne znam ja koliko, kad pre prođe, nekad mu lajkuješ sliku, nekad nećeš da mu lajkuješ jer nije on tebi lajkuo. Počneš da mu zameraš, a čovjek ne zna ni zašto se zamerili, šta je bilo. Ni o čem se radi. No ne, ja neću nikom razgovaram. Pobliže se kad kažeš prijatelj. Totalno poremećen. I sad dete, malo dete kao što mu je Pavle, sedne i nema telefon, jeli? A svi imamo telefon u kući i svi sa čačkom telefon i on sam stoji kod budala tu. Čajka, bre, stani, poću, dajte mi telefon. Kupite mi. I onda krenem da navalje, kupite mi, kupite mi, kupite mi, i onda majke, tata da mu, ajde, evo ti. Daj mi neki stari telefon, imam tamo u fioci, stekom ovo, ono, evo ti. I oni instalira igrice i sad on ćuti i ti si sad super. Ti imaš pojma s kim se dopisuje, šta on radi, gde on ide, tako dalje. Mora da postoji nešto. Nemojte da vam ja ili bilo ko, ili zakon pogotovo, određuje vaša pravila i običaje porodične. Vi morate da imate porodične običaje. Nešto što samo vi imate, što nema veze, ni sa kim. I sad kad bi vi ispričali nešto, neko mu kaže kako to veze ima sa crkvom, sa praznikom, sa svim tim. Morate da imate to da biste odgajali decu kako treba. To je nešto što je samo vaše. Što je specifično za vašu porodicu. Naveče kada dođete kući, ostavite te telefone, sedite sa decom i razgovarajte. Pričajte im kad ste vi bili mladi, kako je to bilo. Kroz što ste prolazili, koje ste muke imali, kako ste prošli to iskušenje, tako dalje. Meni deca stalno, tata, ajde pričaj kako si glupo spravio kad si bio mali. I sad ja njima dajem motiv da i oni prave sutra glupost u životu. Ali ne, kako si se izvukao sad iz toga? A ziš, da si ti radio pa se izvukao sad iz toga. I ja dođem i kažem. Pa nisi to trebao da uradiš. Pa nisam trebao da uradiš, slago sam oca, pravio sam se da se to nije desilo. Napravili smo neku glupost. Recimo, imao sam neke zečeve. I sad trebao sam da beremo travu za te zečeve. I ajde, ja skupim društvo i da odemo da beremo travu, malo da se družimo i tako. I mi dođemo, kako se zove, u neku šumu, iz neke šume na neku livadu i tu ima neka stara štala. U, super. I mi beremo tu travu, tu na toj livadi se igramo. Kod tamo čoveka pokidamo pečenjake, pečemo i tako. Međutim, neko kaže, vidiš što ima štala, ajde nego što ima unutra. Ajde nego što ima unutra. Nije to bilo ni zatvoreno, mi to lepo otvorimo, uđemo unutra, nađemo kosu. Uđi kosa, čoveče. Mi mora čupam travu, se ću lepo pokosim. Pa nađemo roštipa, nađemo svašta nešto, pa to nam onako zanimljivo bilo. Pa bilo nam prelepo taj dan. Sljedeći vikend, gde ćemo, ajmo opet tamo, ajde mi odemo tamo, vidimo mi. Zakucano sve, zamandaleni, oni prozori, vrata, čuda, sve. Šta je ovo? Mislim, ko je ovo? Ma, ništa, mi uđemo do toga. Opet mi uzemo tamo kosu, opet mi igramo se sve tu. Kad, eto ti čovek ide sa još nekim ljudima i viče, stoji pucaću,
I deca krenu, trčimo po livadi. I dvojica, trojica pobegne. I uvati naš čovjek. I aj sad ovamo. Šta ste to radili? Vi ste meni upali, vi ste meni razvalili. Mi deca, mislim, igrali se, nama to bilo zanimljivo. A sad ti ne shvataš da si ti provalio, to je tuđa imovina. Nisi ti ništa ukro, ali da, opet, nije da nisi, došao si tu. Čovjek je mislio ko zna komu se tu skuplja, možda su skuplja neki narkomani ili ovi ili oni. I sad šta ćemo mi da radimo? Mi svalimo sve na ono dvojicu što su pobegli. Normalno. Nisu tu. Pa kaže, oni su me doveli. Kako se oni zovu? Preko, nema pojma. Kako, reko, ne znaš kako se zovu? Pa kako ste ih zvali sad tu kad ste družili? Reko, ej, ti dođi vam. Dete musalo, a ti ga pitaš jer je o čokoladu kaže nisam. I vidi ono čemu se radi, nekako mi kažemo da se jedan zove Miloš. To smo rekli, morali smo nešto da mu damo. To je policajac, tu on zna kako ti. I nešto smo morali da mu damo i on nama kaže, dobro, ajde sad zakazno ćete da kupite šljive. I mi super, nema problema. I čovjek da nama kofe i mi uvatimo i kupimo šljive, srećni mi. Sreće novom, pozdravili smo se sa njim i mi odlazimo i super. Mi se dogovorimo da je to tajna i da to niko ne sme da zna, među nama. I prošlo nekoliko dana, kad trči jedan drugar, rekao, Peđa, Peđa, dođi vamo. Eno, svi se skupili kod tebe. Što kod mene? Što uvijek kod mene da se skupe? Što se nekad ne skupe kod nekog drugog? Ja došao tamo, kad tu taj čovjek, ta dvojica što su tekli, moj otac, svi drugari, i sve izašlo na videlo. I šta ste radili, gde ste bili, pa šta bi gotovo sad, kad se sve zna. I ja znam što me čeka. Ja sam sam ušao u sobu i dao tati kajiš i rekao, ja sam zaslužio. Udari me par puta, ne znam, zabranio sve i svašta i tako dalje.